Cilj je u stvari obeležavanje dana evropske baštine, to je u osnovi svih ovih manifestacija. To je manifestacija koja se jednostavno praktikuje u celoj Evropi. Mi smo se uključili, Srbija se uključila pre 30 godina, muzej otprilike 20 godina. I ove godine, manifestacija uvek ima temu, ove godine je to održivo nasleđe. E sada, ta neka osnovna ideja je bilo oživljavanje prostora koji nisu u nekoj funkciji bez obzira da u osnovnoj ili ono koja je alternativna, s tim da je oslonac na nasleđu. Ja sam mislila da ono što čini neki život i osnovu života jeste detinjstvo. Pošto vidimo da nam detinjstvo naše dece uglavnom izgleda, prenosi se u nekakvi virtualni svet i to bude neko druženje koje oni zamišljaju da tamo negdje imaju drugara s kojim će da se tu biti neke igre i kontakte i tako dalje. Mislim da je dobra ideja da, evo sa ovom decom, ja sam rekla da su oni čepka ili pelcer koji će dalje da razvija ovu ideju i da ove naše stare igre, vi ste se svi igrali, ja mislim ti ste neke ovakve generacije koje pamte neke igre, makar Lastriš, ako ne pamtite Care, care, koliko je sati, Tapšala, Lapšala, ko je moj najbolji drug, Ide majka školom, dvorom, gdje, Svraci, kraci, ne znam da li ste to igrali, ali namjerno pričam, izgovaram nazive tih nekih naših igara, tako da jednostavno naučimo decu nekim tim novim igrama i podstaknemo ih da svoje slobodno vreme provode napolju, a da napolju uvek ima neka zanimljiva igrica, jer to mi je igrica na telefonu, vidim da sede zajedno, a svako drži svoj mobil. Evo, ja sam njih priču sa njima krenula od ovog običnog predmeta, ćeremida koju mi znamo, pa možda nacrtamo nebo, pa možda ili pljočka kad igramo to nebo i tako dalje, šalim se malo, ali mislim da su te stvari zaboravile, pa eto jedno zrnce koje bi moglo prerasti u pogaču, zavisi sad i od roditelja i od vaspitno-obrazovnih ustanova.